Jovanović Aleksandar, 20 Zogović Milota, 25 Milovac Marko, kapiten, 28 Zrenčević Dragoslav, 66 Papić Zoran i 77 Boška Kolada. Za goste nastupaju broj 12. Sudija majmune! Sudijko! Majmune!
Bravo, trenere! Treneru, bravo! Bravo, stare! Bravo! Bravo, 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 ajde mi mi, molim te nešto, brate! Ej, molim te, budi da ti. Tišina. Ništa ne komentari. Ajde, mili na vode. Desno! U glavu. Branko, nisi još registrovan. Mogu biti da igram. Ajde mi mi, ajde mi mi! Au! Ona je oštri starto, da, drugo. Tak je ono u šeširu, je. Meni majstore! Lega, treba ušli. A da tu... Pa molimo što proći čovječe. Igra pas, sitno, sitno, kao pas! Bravo! Daj mu bre, nemoj da... Daj je! Druga! Uuu, mama je... Šta je su radio? Gazi, ale! Oh, my God.
Bate, zvoniš, zvoniš, zvoniš. Ubalo sam, ubalo. A beži bre tamo, šta ćeš tu? Kad je poništio gol, ovo je stavio
Pa ne znam. Pa ne znam. Pa igrali smo zadnje košu prvaku, dali smo regulara bolj, jedan kis kod kluda. I on poništi opet. I šla je u dobar. Nom saža s boli spakče. Dobro da bio skroz. Daj ti dva, tri. Skoj od oni naši. To su nije prvi. Šansa sunde njima iz nog šta. Oni iz nog šta. Jedi govna mačku, mačenu. U kući tu! U kući tu! Nemo žuti, nemo žuti! Ne dao dogi. Pa nešto mu je ono trener. Sa trenerom. Kad je reći dobar, da. Sa trenerom nešto. Ne sa trenerom, brazi! Da, a i doga ide kod njega. A ovo je trener, brazi! Hvala, sudija! Daj se na grapolje, brazi! Vrati se u kući tu! Ište na trenera i za provočina, bre! Alo, bre! Sedi do ove koji! Alo, ti sam bre! Sebi, oni čovjek sada i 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 sada. Regat! Sad ću ti u šešći na ovo! 5 godina da najebam. Ajde, devetka, primi loptu, jebi! Kaži, bre! Viš ga, hop! Podmetamo nogu! Da! Alo, pomoćni! Ajde, Bili! Sarča, moli Boga da mi izgledaju. Evo, ne, vidi. Dao, Zogo! Ko bilo tvoje? Evo, vidi. Bili, daj jeboti, zađi do pičku, mak! A su nas tisti. Ovo nema da pobedimo. Vidite se pravi. Evo i Bili ići tamo u 16 terac. Idićemo. U tortevu kapiju. Idu, bedit ćemo, ne pojš. Kad mi zave dvoj spenalami. Sad će mi zabiti. Ajde, staj, da širi kolo, ajde, bre, ne! Ajde, ljudi se dostate! Ajde, ljudi, sad ću špicu, moj zbog da ne dobi lopu. Vidi ovo. Vidi ovo, visi. Što? Što kika? Ajde, damo javu, ne znam. Je to kore neko oče što ne zove? Evo je devetka! Jedna! Leđa!
Bravo, dale, bravo!
Ajde, Bili! Ajde! Fuck!
kako ne može pored igrača da bude. Kume, ideš malo zemlju, ideš mog zemlju. Ko? Ti. Dajte mi li u! Goju! Ne, ide u! Ajde, Bugo, ajde! A da, žao me što se ovo je pancet, on je sredio ribe kakve ima. Ono šarene, one japanske šarene. Šarene. Naši su bušeni 150 metara. Nije bušio. Mami, okreni levo na malo, ga brže. Ne, već ruku vodi. Mili, ti si naš, ne ubivote. Ajmo, Mili. Mili, Mili. Mili, Mili. Ti dole jebote, Bog blesavi! Vidje ga! Buki! Ajde, moraj tu! Bravo, gare! Pa jebali, puci! Vidi ga ovaj! Sudija! Sudija! Majmune! Jebem ti sve! Majmune! Majmune! Tako, pite mi... Pa tako imu sudija, pičku mater, to nije dao gol, ovaj sam ide... Nije to, nego ovčaj, nije mako je bio. Šta ni mako? A sad kad je ovaj pjev dao lopu, ova bio ovčaj je bio. To je bio. Dosto, ajde, dosto! Bio dva metra ovčaj, i ovaj... Nisam rekao, da ne mara. Paske! Kupite igrače, jebi ga, ti blago, ako pojedite 3 miliona za spomeni. A Benzi! A Benzi! Evo je, evo je, prebaci! Halo, Buki! Evo je sad! Buki, ajde! To je stvario trebera. Daćemo ga Fido. Drugo polo vreme, 3 komada. 1-0, dosta. 3. 3 boda sam. Sada ti je znači. Pravite ga na ovom, pravite grobne. Ajde, evo je bilo! Ili tao, majci. Da, koliko su pojeli Buki? Beki! Tiše! Beki! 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 Sedi dole! Igrali! Ola, dva! Igrali, predsjednika, zbog broja u nju, se sad.
Dođi vamo!
sad opet. Surija, dođi, dođi, mamo! Da ti šapnem, ne. Surija! Evite sudija od oni. Sudija li je od cirkus? Jebaj lude! Jebat ćemo ti mamu! Sudija majmune! Dobro je, ajde ti ti bre, ajde! Ua, sudija pederu! Sad on preko terena, ne čovjek. Ajde, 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 ajde! Ora pomalo je da se vidi. Momo, kaže mu bre tamo, alo. Ajde, aj trener, vreme. Ajde, do kera. Do kera trener. Sudija majmune! Sudija najbolji potrebno. Najbolji što je mogo. Sad će žudan da pobeđe, ne pojde ti kada. Evo ja. Izaš, ajde. Uga kovo jedan. A bože. Sada pa uvijek, pa da puno pobeđe. Sudija majmune! Sudija majmune! Evo naša! Pazi, pomeri, pomeri! Bravo! A lepo, lepo, to nema nigdi. Na papriću te, jeba ću ti mati. Glavno jedno, će ovamo, jebo ti ja mate. Hajde, Jagora. Glavno jedno, mate. Bravo, bravo, bravo. Mora svoja asistencija, mora ne znaju. Jagoda. Hajde mali, hajde mali, tu gore. Hajde, jači. Ай, мунде! Ели, врон, сядо си понихи огор, чист је бернуте в око! Ай, мунде! Дођи да шаги! Мети го мета! Каде је о? Каде је о? Не може њего и њега! Је, јебо те Весковић, чудија! Сади га! Чудија, мајмуне! Мајмуне! Манки! Ви шта? Не, не, па, сам. Па. Браво, Рано, браво. Слава, браво. Пара посланица. Ти! Ти покажи колко да кае, ели, шоки. Кој се било на бојто тимо да тамо да добиш? Момо! Мајсторе! Момо! Bravo! Ono mali! Ajde! Bravo! Evo ga! Padni! Puni kliva! Ajde, prema! Gotovo je! Evo ga! Padni! Padni! Padni mi! Mili ti si kliva! Padni više tri puta, jebote! To primere gore, spirite. Padni, padni! Neko da rovata, Procena, procena! Sudija, Buđeru! Sudija, Buđeru! Sudija, Buđeru! Jebaćemo te po zavnagice!
Jebe mamu! Ajde još 5 minuta, momci! Da vam kraju takmičenja! Evo sad diskonta, neće daći. E, kurac! Bravo, Mali! Jebe si, Mali! Pičko ja! Dođivamo, pičko! Dođivamo, bre! Dođivamo, pičko! Glavni tu! Majko te! Pa ne, šta je? Šta je bilo, majkune? Uđa vi! Smradino, smradino! Smrade, čelavi! Udali ga, podgorali ga, se opave! Ajmo, gade! Ajde, gade! Ajde! Kako je mi? Nema čoš. Ne mora da plati s kartu, Gane! Evo, pa bio sam jedino svom putu, bogao je ovdje. Zatike! Sudija, majmute! Ajde, šta je, čekaš, jebe mi! Pa i njemu drugi žuzi. Vredi se, evo Ja te bilu! Čole, uši, čole, se zala, čoki! Ja! Ajde mu ne! Ajde! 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 Ajmo pred gol! Ja koliko pamtim, od 10 puta po krilu, ta sedmica, 9 puta... Može pas! Luga me! Nije gol! Ne, ono je nešta. Ajmo! Ajmo svi u gol! Pomoć ti! Ne može glavnom cela vlastica staviti. Aj, zogu! Niži! Pogledajte! Niži! Može, Evo! Čista, sad!
to. Samci! Tako je. Pa ruka bre! Ej, ej, ej! Pa se ti! Evo, fukio mi x. Ajmo, ajmo! Kurcine! Oho! Ej! Oho! Ovo će sad ovaj sad upući. Ubija majmune, lopta, majmune! Iskec! Iskec! Ajde, pokaži, bravo, debilčino! Bravo! Evo, pravi majmune! Iskec! Rete mu za pet ruka na sad. Iskec! Za pet ruka. Prega belje trener. Dođi vidi, dođi vidi. Evo gola, evo gola, evo gola. Probaj, bravo. Ni ni zogo je bebe. Evo Mili. Mili, da baš je Mili. Ajmo na. Ja majmune. Evo golman, ne znam. Ja sam kurva. Naša druga čovjek. Ja sam prerad mikro, ne znam. Oni ču. Ja li čao. I da što još ne. Dobro, probamo potom. Sam, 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 Hej! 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 Ajmo skor, skor! Mirno! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde! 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 Sudija, jebem se usta da te jebem! Mamo ti jebem! Gol ti budan! Jebem ga usta da ga pogledaju! Jebem ti mamo da ti jebem! Jebem mamo! Šugavi sudija jebo! Ovo dajmo na sila i menar! Čisto jedna! Pičko! Thank you.
Bravo! Bravo! Tišina zavu! Sedi dole, nisi ga pošao! Ajde! Sudija, kupaj moj tu jebe! Sudija, čisti ovo bre, smrade! Bili još jedan! Sudija, tebe! Sudija, dva gola danas! Dva gola nije mi ni do čega! Još jedan, mili, molim te! Ajde, mili, Vasper, Klasko, vedno! Vrata je vječna! Pa ne može učiti, ne bih ga prijeti pešo. Bravo, Jako! Tako je, Jako! Kipre! Kipre! Nećemo to! Tako kratek nećemo! 20 puta! Kariju, kariju, trener! Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Prostor unapred otvoren, nema da se. To je intervencija. Pazi ovo. Pazi ovo. Može zavaciš koliko hoćeš. Pobedit ćemo. Svija, alo. Dajte skupaj. Svija. Zavaciš koliko hoćeš, pobedit ćemo. Ti ode, pobeda. Ti ode, pobeda. Tako je. Bude, slobodno. Bojke mali, bojke mali! Zoga, slobodno biraj! Zaboravite sve što je Mite ikada rekao! Dobro, Zoga, okreni se mali! Digi glavu! Zvani se njega, beži od njega! Beži! Penal! Mirno, mirno, mirno! Bravo, Niksi, bravo, sine! Stup! Bravo, Vato! Bravo, Dođi vamo! Nazad, nazad! Hej,
Izaći malo, hej! Izaći malo! Izaći! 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 Kogod! Mirkec, ajde, uživaj, samo uživaj. Bolje, bolje! Pazi prenosa! Ide pas! Šta da jebujno? Mirko! Ajmo samo za... Nemojte tamo, stabio, nabio je. Vrati je, vrati se, svi tamo. Majmune! Vrati, majmune! Naši u Banja Luci. Opreni se! Dosta, Nitke, dosta, Nitke, tebe nije. Đole, unata, Đole, ide prema. Nitke, nema kako vas. Pa, ja to krenem, ono je da se sve...
Hajde, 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 h
Thank you.
Ajmo plavi igrač! Može Milke, vraćaj Milke! Mislim, ne znam gdje je dalje bilo, ali godine je dalje bilo. Da, da, Penal! Penal!
Ne vole kaže, vole lepo, ne vole. Ne vole.
Mirno! Miksi! Mirkoviću! Ti i on dva! Hoći! Sam si! Sam si! Vrati nazad! Sam si isto bio! Zoga! Zoga! Jo, popaš! Nemo ti napred! Ne! Bravo, Bole! Unazad! Hoći! Šepe, ti si kao što je
Ajmo, mirno, mirno, mirno! Ne rupa! Šesticu što si izjao igra za ovu dvojicu. Da ih pobedimo i. Ja sam bio 11.
Ko? Ko ne bi bil ko mes? Ne, da bi se svoj sliku da ne. Da bi se svoj sliku. Ničan. Najveći sit u Čalinu. Na zubo sa dugo. Hajde na vjeta daj ko znao. Ko? Ničan. Najveći. Evo je. Bi njemu lep. Pa bi njemu lep. Domaći publiku da je domaći igrači.